Evo. Ljubavi. Ma daj. Bongo. Čekaj. Pa šta si mi razčepila usta? A, ljudi, dobroveče. Sama. Kafana ili stan? Gospodin, vi ste Glovović, kog svi dobro znate. Gde genijem? Šta imate da kažete za početak ovog lajna? Šta imaš da kažeš za početak ovog lajna? Ništa, da si opet izmislila neku kretensku stvar, vidite. Dakle, imali smo da snimamo... bravo. Van live, ovaj filter, rekao, zašto da se mi sa ljudima ovdje igramo? I evo, jeste spremni. Ne znam da li može ovo, ajde. Ne znam da li može. Ili za ono stoji. Nema veze, ajde, prva reč koju tu vidim. Živim kao psi. Živim kao še. Živim kao še bez obzira. Šije. Čekaj. Pa čekaj sad, narode, ne znam. Morate vi da nam pričate sad. Ovaj filter je bio... Koji ti... Moja... Ne, pa on stoji tu, ali neće se pokrenuti. Ti moja usta, ja tvoj... E, uzmi na tvoj Instagram. Da? Sad ćemo da rešimo to odmah. Sad ćemo, kako da nećemo. Kako ste inače? E? Uđeš ovako, ja se izvinjavam. Idi skroz do kraja, mi je oprežno, to je desno, desno, dobro. Ukucaš, napiši pesme, napiši pesme. Ja, šta li se sad pišem? Ajde, pesma. Evo ga, jedna reč, jedna pesma. Ova masa za vrlo karaktera, sigurno mi jedna reč, jedna. Ova. Ajde, e. I evo sad ćemo da vam pokažem samo kod Kristijana to radimo. Znači, kod njega ćemo taj filter da probamo. Ajde, ti bavi. Daj, ajde. Počni da drži na taj CD. I drži dok ne... moraš da držiš? Drži. Šta si radi? Sreća misli... Ne. Slika. Čekaj, dobro, ajde. Odbaci. Pa, dobro. Zabog karaktera si gledan reči jedna pesma. Mi se izvinjamo, Kristijan. O, masica. Moraš da zadržiš do kraja, kapiraš? Aha, ono ga kao vrti kao bulet. Evo naručuju pesme, evo ova naša, ne može nam niko ništa kaži. Ajde, zadrži do kraja. Ajde. Kad jedna reč izađe, znači ajde. Moramo da setimo pesmu. Jel snimaš ovdje ili gdje? Ne, ovdje smo live, a ti tu radi za nas, kapiraš? Ajde. I dok la držimo ovako? E, princeza. Ajde. Ti si princeza, nekom drugom šeta tvoja reč, stvara čuda. Nekom drugom šeta. Utišaj pre mikrofon, popsit će na zemlju. Ovo je haos. Molim te, odkada ćete telefon sa zvučnika? Sa zvučnika? Da, Bluetooth ugasim. A, dobro. Može, pozdrav za Jelenu iz Aranđelovca. Može, pozdrav. Može. Ajmo sad. Ovako? Da. Da, i ovo ćemo skroz da isključimo to tvoje zvonce, jer ti ne treba samo nam... Koje bre zvonce? Moje zvonce? Ovo? Da. Ajde. E? Ajde sad. Zvonce. Ajmo dalje. Kako si ti budala. Pritisnem opet. Da. Ajde. Evo da vidite. Sprdnja jema. Aha, ne vidim. Cimet. Cimet? Sprnja je. Ba te mogu, cimet. Ba cimet, ne, ukus cimeta, tako nešto. Ima kao da ima nešto od bijelog dugmeta. Jel znate vi sa cimetom neku pesmu? Kakav cimet, idemo dalje, bre, ne brukaj se ovdje. Odbac, ajmo. Znam je neku rap pesmu, ali neću. Čekaj. Da vidimo. Mama. U mama mama, u mama mama. O mama, o mama mama blue, o Betty blue. Čekaj. Ne zovi mama, ne zovi doktora, jer ne mleka. Protiv, Kristina, da li si neka? Pogotrova.
Što sa ljubav? Što sa ljubav činiš njim? Što sa ljubav činiš njim? Kad te više ne volim. Što sa ljubavima s tim ide? Pa otkud znam, davno je te više, bilo. Kaže, čao, imam sinoć, 60 godina. Sad ovo, ajde, sad 10 više. Da li si nekad merila pritisak? Pritisak? Da, pre neki dan i 90 sa 60 je nizak. Meni pritisak kao da sam umrla. Ajde. Čekaj. Idemo dalje. Ajde. Lom. Lom. Napravit ću lom. Bićeš noćas moj, napravit ću lom. Samo... Ma da, to mi ne. A šta ćeš ti? Pa ti znaš te trebaljski. A šta ćeš ti? Šta si ti krenuo? Pa krenuo si istu pesmu. Ne, ne. Ajde. Ne znam, bez veze sam lupio, zato što napravit ću lom, ovo kaže napravit ću lom. Pa da, tako je li pesma? Pa otkud znam ja. Ne znam jednu pesmu na lom, majke. Daleko dobro. Bilo. Pozdrav iz Beča, pozdrav za Beč. Idemo dalje. Zar Kiki nije poginuo? Možda i jeste. Ne, vi sad razgovarate sa anđelima. Pa da, zato imaš taj orel. Idem. Ljubi. Taj orel. Idem. Ljubi. Ljubi. U razdeljak te ljubim. U razdeljak te ljubim. La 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 la. Hoću da probudim. Svi žarom srca svog. Srca svog. Ali, čekaj, bilo je ljubi. Ljubi, ljubi, ali glavom ne gube. Može tako. Ne znam to. Ne znam, idemo dalje. To je Mira Škorić. O, to ti se. Šalim se. Ja, prva mi je mala na prvo. Druge rade. Da. Hajde. Hajde, hajde, milovanje moje, da se jutrom budimo u troje. U dvoje. U dvoje. Hajde. Znamarno porešio ili slučajno? Ne, bre, slučajno. Hajde, noćas mi dođi, svega mi donesi, noćas nešto lepo. Treba da se desi, ajde noćas mi, kaže Kini, Kiki, jedna pesma za mene i vas. I ćeš da im otpevamo refren od naše pesme. Ajde. A neću. Što? Još čuvam u tajnosti, ajde. Na, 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 na. Mi smo Bonnie and Clyde. Da. Ajmo. Ajmo da vidimo dalje. Ljubavi, moraš da se vidiš, kapiraš? Pa čekaj, vidim se. Pa, samo si oči snimio. Pa čekaj, ne tako znam. Tako je, tako. Skupo. A ne, nećeš proći skupo. Pa to sve one splavarske kapanske reči. Je. Ajde, bre, ne može ovako, bre. Lomi, a... Kaže, što Kristina pritisak takav je da si umrla, pa ja vam kažem. Zar vam nisu javili? Da. Oči. Oči. Potražit ću oči, duge, duge. Sad mi trebaju. Srce puno tuge, da obuzaju. Noći ove duge trebaju. Oči boje duge sad mi trebaju. Al tako nešto? Ne. Oči boje duge sad mi trebaju. Srce puno tuge da obuzaju. Ove noći duge. Na na na. Tako. Dobro, ajde dalje. Ajde, recite nam vi neku pesmu koju je Kristijan dao. Ajde. Čekam. Stavi krauk. Pa da, bolje karaoke jebote. Ajde. Šta ajde? Jao, sve su narodnjake ljubavi raspalili. Hoće neko live da peva još sa nama. Kristina, gde si sad?
Može puk. E, to znam. Ajde. Kristina, gde si sad? Dok kiše. Noći, dok kiše padaju, srce puno tu, da obuzdaju. Ma šta se BPS? Sad si opeva neverne bebe. Čekaj mi. Majke mi, srce puno tu gleda obuzdaju, to ti je da? Noći boje duge. A počela si Kristina, Kristina gde si sad kiše. Molim vas, DJ Neba, neka se javi. Imamo novi mix koji niko nikad nije otpevao, ni pustio, ni smislio. Neku krajišku pesmu, kaže. Krajišku? Neku krajišku. To nije krajiška pesma. Majka Muju ušišala na struju. Ljubavi, to nije krajiška pesma. Krajiška pesma pevao Baj Mali Knidža. Ma dobro, to su one patriotske, kako se zove. Pa ne znam to, pa. Ono, oj, vojvo, dođu, riči, džure, mlaja. To su, bre, danas odmah... Da može nešto od Šabana pitajte. Gde je od Šabana, jebote. Sneg je opet snježana, a mnogo dana nas dijeli. Sneg je opet snježana. Polovna ruka, uću ja. I bila je za mene pravi plen i očima mi rekla da bih htela da sam njen. Jasno mi je dala znak. Pusti je Matricu. Čepi. Dala znak. Gde, na tome, gde? Na YouTube? Da. Može olovna ruka. Ti si me našao, Albire. Čepi, olovna ruka je, pa to je... Šta je? Uđi na YouTube, ljubaj. Pa. Hoćeš ti, srce hoće, ali znaš kako kažu. A na YouTube je... Kucaj, olovna ruka, Matrica. Olovna... I ratne igre traže, možete poslovati. Olovna ruka, karaoke. Karaoke. Spojeno. Upali Bluetooth? Sad? Najde. GPL? Pardon? Ne ova, e ova. Dajte. Ajde. Ovo nije ovo. Posle ovoga ratne igre idemo. Gde su zavese? Nema, brate, ovo je minimalistički modern. Pojačaj zbog nešto. Pojačaj. Alo, bre, 11 sati, ne mani se hapšenja u sred noći. I bila je za mene pravi plen i očima mi rekla da bih htela da sam njen. Jasno mi je dala znak. Dala znak, ali nade su se srušile za tren, jer nju čuva neko novo ja. Od udarca pao sam na tlom i sve mi se ljulja kao brod, pitam se ko je ovdje lud. Ko je lud, sigurno je on kad udara koslom, eto šta sam dobio za trud. Nije istina da ja sam njegova, još me imaš, ja sam tebi jedina. Koga ona može sad znam, na koži to osjećam, jer ruka je ona što je pala na mene i što sam sad kao ranjeni lav, jer si me izdala. Dobro, hvala. Hvala lepo. Kaže, joj, živ je. Ljubav je za tebe, mislim da si umro. Živ je, Kiki. Umro nije. Hvala, hvala lepo. Šta sam videla sad? Ratne igre, izvoli, Kristina. Tam, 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 taradam, dam, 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 dam. Nek sada ratne igre prestanu. Kad zrušimo mostove. Ajde, peva, pa peva, ja ću učiti. Ajde. Kad srušimo mostove i kada spustimo mačeve, poželim da su naše igre, ratne igre, bar malo nežnije. I nije važno ko počinje, uvek na kraju ćutimo, kad mnogo toga treba reći, a nema reći, reći za istinu. Nek sada ratne igre prestanu, jer više ničeg nema u tebi, u meni,
u mome srcu kiše padaju. U srcu veju crni snegovi. Eto, nemojte to u Korale narodnjake da vam tražite, ljudi, molim vas. Sad će... Malo smo bolesni, to su uvijek tako vade pevači, kada zajedu peve. Malo smo se prehladili to. Jel, ljubavi, ne valjda mi intonacija. Bebej. Evo, posebna želja za jednu našu bebeju. Babić, koka. Ajde. Ne može nam niko ništa. Ništa, jače smo od sudbine. Mogu samo da nas mrze oni koji nas ne vole. Idemo! Daj vino mi. Da, vino ću da dajem. Vina mi dajte. Dajte vina, hoću lov. Vina mi dajte, vina mi dajte. Ja, evo, za jednu meni najdražu osobu, znaš ko je? Ne znam. Ti Šabra. Da, može. Koliko godina je prošlo, a još me nije pošlo, vuk samotnjak sam postao i dan danas ostao levo. Sve reke teku prema moru, a ja ko u zatvoru čekam da mi sude. Tebe mi kude, bebo, lelo, ti ne znaš, lelo, da ranjen sam, lelo, srce baš, lelo, zar me sada ostavljaš? Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan, našem vlatku rođen dan, rođen dan, rođen dan, živeo, živeo i sreća nam bio, živeo, živeo i sreća nam bio. Živeo! Živeo, gdje si, brate? Gdje si, Gala, legenda? Vidiš kako brat misli na svakom momentu na tebe. Ljubite, brate. Evo na live smo, Gale, javi se ljudima. Uđi na Instagram, na live-u smo. Uđi, opeva ćemo ti neku pesmu. Slušaj. Kaži. Jampi si. Ma, boli me kurac, znaš koliko me boli kurac. Bip, bip. Kaži. Sutra ili preksutra, zovem te i spajam te sa Denisom. Kaži. Ali, pa,